Metovo je tu ispod Papuka. I partizani su ni dočekali tu i onda su oni kako su bežali i ja posle dođem na to ratište i ono ima što uzeti, što hoćeš. Svega im možeš uzimati. I onda sam ja ovaj, od toga nekad pravio, ovaj, stavljao na vagon, onaj mali, šumski, stavljao ovaj, kao top. I tu smo mi gurali te vagone i pucali iz toga i to je bilo stvarno interesantno za decu. Deca su bila, ali srećom ja nisam ovaj, imao posljedica jer sam čak uzimao i one trombonske mine. Pa tu trombonsku minu dođem na mlin i udarim na mlin gore i bacim ispod mlina. I srećom nije mi ostalo, nisam ostao ni bez ruke, ni bez oka. A mogao sam ostati i bez oka i preko ruke. A bilo je to svega i svačega. To je baš ovako interesantno, jer smo mi tim trombonskim minama ovaj, tukli ribu. Bacimo u vir, a tu je blizu Orljeva. I onda na toj Orljevi ima ribe dosta i sada, a i bilo je i onda još više. I to je tako bilo interesantno za decu. A ja čudim mene kako je mene uopšte sačuvao taj Štefanik. Sam ja inače bio dete sa Kozare koje nije nikog interesovalo kako će proći. Jer znam tamo pored mene odmah bio jedan koji je ostao i bez ruke i bez oka i bilo je tu svakaki događaj. Eto, to je možda interesantno za ovu priču. Može, se vratimo sada posle oslobođenja. Vi ste jedan od retkih koji ste dobili od Nemačke odštetu za prinudni rad. Jeste, ja sam slučajem, meni je javljeno iz Kozarske Dubice, javio mi je neki ovaj, Milinko Katić da traže odštetu i da može da se dobije, da se ispuni neki formular. Ja sam, ne znam koja je to godina bila, 60. Pa to je pre 2002. ja mislim godine. Bilo da je, sam popunio formular kao dete sa Kozare i pošaljem preko Banja Luke u Ženevu i odjednom dobijem izveštaj da priznaju oni meni kao detetu prisilni rad za vreme NDH. I pošaljem mi 7.500 evra. I ja posle neku godinu dana opet dobijem i drugi 7.500. Tako da je, eto, zahvaljujući neko moja ludnoj sreći, kažu ovi moji kolege, kad im ja kažem, pa ti si, kaže, sve mogu iskoristiti, pa čak i to, za odštetu ratnu. To su oni davali preko Ženeve, i on, to je, ne znam kako se zove. I on. Tako da. Ovo je moja supruga, Magda, koja je moj životni saputnik. Mi smo ovaj, skoro, to nije 28. februara prošle godine, proslavili 51 godinu brak. Imamo dvoje dece, sina Vojislava i ćerku Nevenu. Svetlanu. Svetlanu. A unuku Nevenu, ja se izvinjam, moram da ispravljam stalno mog supruga. Ja sam iz Hrvatske došla u Beograd davnih godina, još 52. Tu sam se školovala, mi smo se slučajno upoznali. Eto, on je Srbin, ja Hrvatica, mi smo
u veoma srećnom braku, 50 godina, sad 51 ove godine, moj suprug je malo pogrešio, prošle godine je bilo 50, tako da mi sva ona naša životne probleme i radosti uvek delimo zajedno, razumemo se, podržavamo jedno drugog i nadam se da će tako biti i do kraja našeg života. Imamo porodicu, srećni smo, imamo troje unučadi, dva unuka i jednu unuku. I eto šta drugo da kažem, to bi bilo u najkraćem, odlazimo u rodno mesto mog supruga na letovanje. Tamo budemo po 3 meseca, tamo smo sredili na onom nekadašnjem bake Jugović, to je majčina majka. Tu smo sagradili kućicu i uredili tako da imamo osnovne uslove i naša deca i unuci vole da dođu tamo, bar po nekoliko dana ako ne mogu više, a mi ostajemo 3 meseca celo leto tamo da uživamo i da se odmaramo u našim već zrelim godinama. Hvala.